obrazovanje do 4. Ministarka pravde Maja Popović obišla je danas kazneno-popravni zavod u Sremskoj Mitrovici, gde je zajedno sa rukovodstvom ove ustanove razgovarala o radu kao i podršci Ministarstva za unapređenje uslova boravka lica lišenih slobode. Tom prilikom obišli su i novi paviljon za smeštaj osuđenih lica, čija je izgradnja nedavno završena. Tako da sam veoma srećna i zadovoljna što sam danas na 100 dana vlade imala mogućnost da vidim da po dubini u mom sektoru se veoma radi i privređuje za ovu državu. Uverena sam da ovakav zatvor ne postoji u celoj Evropi. Ovde su apsolutno postignuti svi evropski standardi. Tako da razne organizacije koje nam daju neke negativne ocene u smislu nedostizanja tih svih evropskih standarda mogu da dođu da posete i samo očekujemo reči hvale. Zajedno sa ministarkom novi objekat obišao je i Dejan Carević, direktor Uprave za izvršenje krivičnih sankcija. Prilikom posete istakao je da paviljon kapaciteta od 320 mesta zadovoljava sve evropske standarde. Dodao je da će se i u buduće raditi na proširenju kapaciteta i poboljšanju uslova u kojima borave lica lišena slobode. Ja ću vas podsjetiti samo da smo mi pre 7 godina imali situaciju da na 6.500 mesta moramo da smestimo 11.000 lica lišenih slobode. Danas je situacija bitno drugačija, danas imamo već izgrađenih oko 10.700 mesta, što znači da smo se već približili tom zlatnom standardu. Prilikom posete naglašeno je da rukovodstvo najvećeg zatvora na Balkanu, u kojem je smešteno oko 2000 zatvorenika, obavlja veoma važnu funkciju, a to je resocijalizacija lica lišena slobode. Rade na edukaciji lica za određene zanate koji se obavljaju u ovom zatvoru, a za što se dobijaju i posebni sertifikati, što doprinosi dosta državi Srbiji.